Dobro večer, ja sam Ivana Momčilović, Odobošić, počinje Newsnight. Večeras gledate, šest dana kasnije, Goran Vesić slobodan, sud mu ukinuo pritvor. Veće je stava da u ovom momentu nema osnovane sumnje za postojanje uzročno-posledične veze između od strane tužioca opisanih radnji i propuštanja osumnjičenog Gorana Vesića sa nastupelom posledicom. Incidenti na blokadama u Beogradu na vodi, napadnuta i novinarka N1. Zbog čega? Zbog čega si mi povukao mikrofon? Zbog čega? Zato što ste se N1, ali ne mrsu da... Šta ako smo se N1? Srpski predstavnici izlaze na kosovske izbore. U parlamentu Srpska lista dobije svih 10 mandata. Nasupred sebe imaju i nas. Primjer je libanskog Hezbolaha i Izraela. Ovo je novi dan. Završena je jedna od najtežih faza patnji libanskog naroda u novijoj istoriji. Zapravo najteža. Ministru u ostavci, bivšem ministru Goranu Vesiću, ukinut je pritvor. Zašto? Slušamo saopštenje suda. Istraga se pokreće protiv lica za koje postoji osnova sumnje da je učinilo krivično delo, odnosno skup činjenica koje posredno ukazuju da je učinjeno krivično delo ili da je određeno lice učinilac krivičnog dela. Međutim, pritvor se može odrediti samo protiv lica za koje postoji osnovana sumnja da je učinilo krivično delo, što je skup činjenica koje neposredno ukazuju da je određeno lice učinilac krivičnog dela. Dakle, da bi se prema nekom licu mogao odrediti pritvor, neophodno je da postoji viši stepen sumnje u odnosu na stepen sumnje koji je dovoljan za pokretanje istrage. Imajući u vidu da javni tužilac za svoje tvrdnje navedene u naredbi za sprovođenje istrage za sada nije priložio dokaze koji ukazuju na postojanje osnovane sumnje, veće je stava da u ovom momentu nema osnovane sumnje za postojanje uzročno-posledične veze između od strane tužioca opisanih radnji i propuštanja osumnjičenog Gorana Vesića sa nastupelom posledicom. Za puštanje Gorana Vesića na slobodu advokat Jovan Rajić odgovornost vidi u tužilaštvu. Kilava istraga, ovako kako je vođena prethodnih 15 dana, bojim se da drugačije rešenje nismo mogli ni da dobijemo. I konačna stvar, ono što se ja pitam, a sklon sam da poverujem da li je tako, jeste da li je možda istraga namerno vođena na taj način, da bi nas na kraju dovela do ovakvog rešenja od strane suda. Tako da vi kad čitate ovo rešenje, ono deluje prilično pismeno, onako pravno-tehnički, prilično deluje logično i kaže zakon zaista da je vama potrebna sumnja osnovana da biste mogli nekoga da držite u pritvoru koji je krajnja mera, kažem, za obezbeđenje prisustva okrivljenog u postupku ako sve druge mere ne mogu da obezbede njegovo prisustvo. Tako da ja mislim da ovde akcenat treba staviti zapravo na rad tužilaštva i da je ovde tužilaštvo debelo podbacilo. A moj gost je Srđan Kovačević, on je advokat iz Novog Sada. Gospodine Kovačeviću, dobroveče. Hvala vam puno što govorite za N1. Kako ste razumeli ovu odluku suda? Da li da je čitamo kao oslobađajuću presudu? Pa da, malo je kontradiktorno. S jedne strane izgleda kao da je stvarno oslobađajuće, pošto Viši sud kaže da nema osnovane sumnje za krivično delo koje se stavlja na teret Goranu Vesiću, a opet s druge strane kažu da se istraga nastavlja. Tako da, ne znam, čitam je kontradiktorno, sama odluka je kontradiktorna, a čitam je da, mada ne znam, evo sad priznajem, ja ne znam šta je tužilaštvo na kraju krajeva od dokaza priložilo u samom postupku, tako da ne mogu da tvrdim da li je ta odluka zasnovana stvarno na nedostatku dokaza od strane koje je tužilaštvo trebalo da pribavi ili nije. Tako da mi sa strane
možemo samo da sačekamo dalji postupak i kako će dalje na kraju krajeva tužilaštvo da postupi. A da li se, gospodine Kovačeviću, da li se ikada dogodilo da se u obrazloženju odluke o ukidanju pritvora navede da nema osnovane sumnje, odnosno da se uopšte obrazlaže zbog čega se ukida pritvor i da se na taj način šalje poruka nekome? Da li je ovo što smo danas čitali uobičajeno saopštenje, uobičajena odluka suda? Pa ja pretpostavljam da takvih odluka sigurno postoji, mislim, u našem pravnom sistemu, tako da ne možemo sad tvrdimo da takvih odluka ne postoji. Znači, negde gde nema stvarno krivičnog dela, viši sud može da donese odluku ovakve vrste. Međutim, malo je neobičajeno sada u ovakvom predmetu, sa ovakvom uznemirenom javnošću, sa kompletnom sada trenutno situacijom u ovoj zemlji, da se jedna takva odluka donosi. Eto. Ali prosto ne znamo, nemamo dovoljno činjenica da bi mogli nešto da tvrdimo. Dobro. Ovo ne utiče, kažu, na dalji tok istrage. Da li možemo da očekujemo da Vesićevo ime na kraju i ne bude na toj optužnici? Pa da, sve je sad moguće. Sad je stvarno sve moguće. Sad zavisi naravno od tužilaštva i od dokaza koje tužilaštvo ima. Dobro. Zašto je prvo određen pritvor, a onda je nakon evo, 6 dana, dakle kada tužilac prilaže sudu zahtev za određivanje nekog pritvora, on onda prilaži određene dokaze koje je, dakle, sud je imao u uvidu te spise. Zašto u jednom trenutku je pritvor opravdan, a onda kroz samo 6 dana više nije? Pa dobro, imamo sad ovde, znači, pritvor je odredio sudija za prethodni postupak i on je cenio dokaze koje je tužilaštvo priložilo u tom postupku pred sudijom za prethodni postupak. To je slobodna sudijska ocena, on je ocenio da pritvor je potreban da se odredi Goranu Vesiću, a s druge strane, po žalbi, znači, branioca Gorana Vesića, viši sud je zauzeo drugačiji stav. Dobro. Tako vam je to u pravosuđu. Dobro. E sad da mi objasnite još nešto. Dakle, ako u tim dokazima kažu nije izvršen tehnički pregled, zgrada nije imala upotrebnu dozvolu, sve ovo smo saznali iz krivičnog predloga, odnosno nečega što će možda u nekom trenutku postati optužnica. Kako se onda dogodi da saznamo da tužilac nije dobro uradio svoj posao ako je sve ovo taksativno naveo, odnosno utvrdio da je zgrada puštena u rad bez tehničkog pregleda, bez upotrebne dozvole? Zašto je odgovorno ministarstvo građevine u prvom slučaju? Dobro, ali sad vi meni govorite nešto što kao navodno postoji u predmetu. Mi to stvarno ne znamo. Mi sam predmet ne znamo. Ne znamo ni koji su dokazi priloženi, ne znamo ni do kojih je dokaza tužilaštvo došlo i šta je na kraju krajeva, šta se od dokaza nalazi u predmetu. Tako da prosto ja ne znam da li uopšte možemo mi da kao javnost da donosimo bilo kakve ocene imajući u vidu da ništa ne znamo. Dobro. Stvarno se ništa ne znamo. Osim ove odluke sada Višeg suda. Dobro. Vaš klijent je Goran Ješić. Ono što saznajemo da će on možda u pritvor, da je tužilac uložio žalbu na odluku, da se on, Relja Stanojević i Miša Barčulov puste na slobodu. Uložili ste prigovor i znamo da je do subote u 16 časova odluka. Do subote bi trebalo da saznamo tu odluku. Šta očekujete? Pazite, znači, tužilaštvo je uložilo žalbu. Ta žalba se nalazi kod sudije za prethodni postupak. Sudija za prethodni postupak treba da sada šalje predmet u viši sud. U tom smislu, sad ne znamo kada će ni otići predmet do sledeće instance i kada teče taj rok od 48 sati u kome bi trebali mi da dobijemo odluku u pogledu same žalbe tužioca. Tako da ja prosto gledajući sada apsolutno i s jedne strane i ovu celokupnu situaciju i sam pravni postupak, ne verujem da će Goranu Ješiću biti određen pritvor, da će biti usvojena žalba tužioca. Još jedan vaš klijent je Ilija Kostić, znamo penzioner koji je pretučen, a posle toga i operisan, amputiran mu je testi. Za sutra je najavljena blokada zgrade suda i tužilaštva u Novom Sadu, da je rok od 24 sata da se ispita taj slučaj. Zašto još ne znamo da li je i koga tužilaštvo tim povodom saslušalo? Zar i ovaj slučaj ne spada u domen onoga o
čemu pričamo, uznemirena javnost i trebalo bi da se neki tužilac pojavi javno i kaže u ovom trenutku dovde se došlo sa istragom. Da, ovako, ja sam juče ušao u predmet. Ono što sam danas iznao u medijima, to sam juče saznao, znači, od strane, od mog klijenta, šta se tačno desilo u samoj policiji, kada je on stvari čekao da primi rešenje o zadržavanju i na kraju kako je ceo taj tok posle išao sve do operacije same. Danas smo mi kao novosadski advokati bili u obustavi rada. Shodno tome nisam ni mogao da idem u tužilaštvo da se raspitam o samom predmetu. Sutra ujutru ću već otići i videti šta se dešava u tom predmetu. Tako da ja sad trenutno stvarno ne znam i nemam činjenice, ne znam šta se dešava u samom predmetu. Dobro. Da, znate li, jeste li bili u kontaktu? Policajaca. Ako je već predmet, ja samo ono što znam, znam da je predmet otvoren, ali dokle se stiglo i šta se uradilo u samom tom predmetu, to ne znam. Znamo li ko su osobe koje su ga tukle? Ko su ti policajci? Ne znamo. To bi tužilaštvo trebalo da utvrdi. Mi imamo neke sumnje, imamo neke indicije, ali to koje? Stvarno... Koje indicije? Da li su to policajci koji su bili na ispitivanju ili su možda neki viši rukovodioci? Policajci koji su bili na ispitivanju, to je troje policajaca, oni nisu učestvovali u tuči. Ušla su dvojica, kao što sam i danas izjavio, ušla su dvojica koji su izvršili to krivično delo, nisu sprečeni od strane te trojice policajaca. Ta dvojica su definitivno visoko pozicionirani policajci, jer i ta trojica policajaca koji su na kraju krajeva zadužili mog klijenta na neki način onog trenutka kada su ušli u policijsku stanicu, nisu sprečila ili na bilo koji način pokušala da spreče izvršenje krivičnog dela. Dobro. Tako da ta dvojica, njihova imena ne znamo, očekujemo da će tužilaštvo to da utvrdi. Dobro. Da li ste bili u kontaktu sa vašim klijentom? Kako se on osjeća nakon što je izašao iz bolnice i da li ste imali prilike da pričate o njemu, sa njim, o tome šta se tačno dogodilo tog dana? Pa da, da. Ja sam i juče i danas bio kod njega. Pričali smo. Znači, sve ovo što sam ja danas izneo u medijima, ja sad išto vam na kraju krajeva iznosim, to su njegove reči. Od reči do reči. Šta se dogodilo? Tačno šta se dogodilo njemu u policijskoj stanici. Dobro je, ide na bolje, s tim što i dalje je on u prilično velikom šoku. Imajući u vidu sve na kraju krajeva šta mu se dogodilo dosta. Dobro, hvala vam puno, gospodine Kovačeviću, na ovom uključenju i razgovoru za N1. Prijatno. Vraćamo se na istragu pada nadstrešnice u Novom Sadu. Tužilac smatra sud u Novom Sadu nije dobro obavio svoj posao i Vesić izlazi na slobodu. Tako ukratko možemo da razumemo ovu odluku. A šta piše u krivičnoj prijavi koju je tužilac pisao, a Nova RS objavila, između ostalog da Vesić nije primenio svoje ovlašćenje iz poslova državne uprave, pa je dozvolio otvaranje stanice koje je i lično prisustvovao. Vesić nije, kaže tužilac, obavestio ni građevinsku inspekciju koja se nalazi u sastavu ministarstva. I to o radovima koje je mogla da vrši inspekcijski nadzor i utvrdili da na objektu zgrade postoje neki nedostaci koji ugrožavaju bezbednost njegovog korišćenja. A o svemu tome razgovaram sa Anom Ferik Ivanović iz Društva arhitekata Novog Sada. Gospođo Ferik, dobroveče. Puno vam hvala što govorite za N1. Dobroveče. Da li je vama bila dovoljno jasna krivična prijava i da li ste iščitavanjem te prijave mogli da razumete šta se dogodilo i kakve su odgovornosti između ostalog i ministrova, bivšeg ministra? Pa ne može se reći da samo se radi o odgovornosti jedne osobe, prosto sam postupak izgradnje ovako jednog velikog objekta sa sobom nosi veliki broj učesnika i zna se procedura, prosto zakon o planiranju i izgradnje je propisao jasno koje procedure moraju da se sprovedu, kako jedan objekat mora da se gradi i šta sve treba da se uradi pre nego što se on pusti u korišćenje. Nijedno preskakanje procedure nije dobro, to se naročito pokazalo u ovoj situaciji i ta nedovoljna kontrola i transparentnost svega što se dešavalo je uzrokovalo
tome da stanica otvarana nekoliko puta, ponovo posle toga rađena, naravno da bismo bili sigurni da je sve u redu i da je zgrada bezbedna, treba uraditi na prvom mestu, pored svega što je rađeno, izvođenje, nadzor, treba uraditi tehnički prijem objekta, on je jedan od najvažnijih faktora koji se na jednom objektu sprovode i prosto je nemoguće da se tome nije pristupilo s obzirom da se radi o jako važnom infrastrukturnom objektu gde je evidentno bilo određenih i izmena i dodatih elemenata i taj tehnički prijem je u stvari trebao da bude jedan predkorak za dobijanje upotrebne dozvole kako bismo tada tek bili sigurni da je cela procedura ispoštovana, da se o tom objektu zaista povela najviše računa i da su se sprovele sve procedure i prava kontrola koju on zahteva. Ali s obzirom da mi nemamo ni tehnički prijem sa građevinskim dnevnicima, sa materijalima koji su izgrađeni, sa rokovima kada je to rađeno, sa novim elementima koji su ubačeni, samim time ne možemo očekivati ni da postoji upotrebna dozvola, tako da dok objekat nema upotrebnu dozvolu ne možemo reći da je on završen i da je on urađen onako kako bi trebalo u skladu sa zakonom. A kako je onda to moguće da se dogodilo ako je tužilac utvrdio sve ove taksativno sam navela, evo, na primjer, nije izvršen tehnički prijem zgrade, kažete. Ko to radi? Čija je odgovornost? Ko je onaj koji je trebalo to da utvrdi da ne postoji tehnički prijem zgrade? Pa to prosto ne može da se desi. Mi kad radimo naš posao, mi ne možemo ni jednu proceduru da preskučimo, prosto nam nije dozvoljeno. Ja ne mogu reći ko je rekao zaobiđite ovo ili preskočite, ali svako po svojoj savesti mora da odluči o tome da uradi sve što radi u najboljoj mogućoj nameri i na najbolji mogući način. Tehnički prijem je zaista jedna jako bitna stavka u celom procesu izgradnje svakog objekta. I prosto je zaista nemoguće da neko rekao zaobiđite, to je nevažno. Tu je u stvari najveća odgovornost ko je presekao taj niz započete dokumentacije, započetih postupaka, sklonivši zaštitnu ogradu i na taj način ugrozivši živote mnogih ljudi. Tu se treba tražiti odgovornost zašto se to toliko žurilo, da je ta zaštitna ograda koja je u stvari jedina mogla zaštititi građane od ove nesreće, je mogla ostati još i 3-4 meseca, s obzirom da evidentno na zgradi sve vreme rađeno i tokom leta i početkom jeseni, tako da nikom ne bi smetalo da je ta zaštitna ograda tamo stojala još nekoliko meseci, samim time niko zgradi ne bi prilazio i bili bi u suštini svi bezbedni. Ali te neke odluke je morao doneti neko ko je zaista imao opravdani razlog da tako nešto odluči. Naravno, to ne može ničim da se pravda, ali u ovoj situaciji je to dovelo do toga da sad samo postavljamo pitanja, a mislim da ovo treba da nam bude jako jedno veliko upozorenje od sad pa nadalje, da prosto ne dozvoljavamo, iako primetimo da se nešto ne radi kako treba, iako je neko nešto rekao, pa pusti, pa zanemari, pa nećemo sad o tome, prosto treba reagovati i rizikovati da će možda biti na neki način neko sankcionisan, ali sa čistom savješću onda možemo reći da smo preduzeli sve mere sa svoje strane, da smo svoj posao uradili čestito i da možemo da odgovaramo za to što smo radili. Tako da ovo zaista jeste odluka nekolicine ljudi koji su... A koji, gospođo Ferik, hajde da vas pitam, da se vratimo na tu proceduru, nevezano za nastrešnicu i za ovu konkretnu zgradu. Dakle, koje su to procedure? Rekli ste neko je u nekom trenutku zaustavio taj lanac dokumenata koje je trebalo da budu usvojeni, potpisani, odobreni. Kako ide taj lanac? Koji su to dokumenti? Ne znamo gde je presečeno, ali barem da znamo niz ljudi, odnosno institucija koji su mogli da budu odgovorni za ovo, ako znamo da nema tehničkog prijema zgrade. Sve to potiče od investitora koji podnosi zahtev za lokacijske uslove za određene radove na određenom objektu. A to je država? A to je država? Molim? A to je država u ovom slučaju Ministarstvo građevine, jel da?
Jeste. I imamo tu investitora, tu su Železnice Srbije, ali u svakom slučaju cela ta procedura ima svoj red. Rade se projekti, dobija se građevinska dozvola, onda se prijavljuju radovi, pristupa se radovima, tokom radova se svakodnevno vrši nadzor, vode se dnevnici, vodi se evidencija o tome ko je šta, u kojoj meri na tom objektu šta radio. Zatim bi trebalo da se urade tehnički prijem sa time da svi učesnici u postupku sa svojom dokumentacijom koju su izradili, ili je to projekat, ili su to dnevnici, ili su to razni atesti, zapisnici, znači sa svom tom dokumentacijom mi objedinjujemo celu proceduru i kao zbir svih tih dokumenata izdaje se upotrebna dozvola koja na osnovu svih tih izjava i svih tih atesta i svih potvrda može da kaže da je neki objekat dobio temeljnu kontrolu i temeljno je proveren pre nego što on pušten u upotrebu. Dobro, ko odobrava tehnički prijem zgrade, odnosno kaže ova zgrada može da bude u funkciji ako upotrebnu dozvolu? Pa, upotrebnu dozvolu izdaje ministarstvo kao što je izdalo i građevinsku dozvolu. Znači, taj niz prosto ostaje u toj kući odakle je i započeo. Kao što vidimo, na lokalu se ništa o toj železničkoj stanici nije odlučivalo. Čak nije ni naša lokalna građevinska inspekcija makar bila zamoljena da dođe, da pogleda, da svoje mišljenje. Znači, apsolutno lokalna birokratska strana nije ni uopšte učestvovala u celom to postupku. Znači, sve to potiče iz Beograda, iz ministarstva i jednostavno tehnički prijeme mogu da rade instituti koji su potpuno nezavisni, koji u svom sastavu imaju jako veliki broj inženjera, stručnjaka koji za svoju oblast mogu da daju mišljenje da li je sve urađeno u skladu sa projektom, da li je sve tokom gradnje evidentirano i da li su sve te instalacije ili objekti sada u funkciji stabilni i da oni preporučuju izdavanje upotrebne dozvole koja je samo konačni dokument kao jedna lična karta svakog objekta u kome su sadržani svi elementi, pa ako nam treba i za 20 godina da mi možemo otvoriti tu dokumentaciju i pogledati šta je tada predviđeno, kako je tada isprojektovano, što nam može olakšati naravno kada se budemo jednog dana bavili i održavanjem objekata koji kao što vidimo imaju više decenijsku starost, a to je možda čak i jedan od faktora koji je ovde bio uzrok da se objekat nije održavao pravovremeno i jednostavno neke procedure su se zaobišle i došli smo do ovog problema na kome moramo zaista zastati i poraditi na tome, neke ključne stvari promeniti i stvari pooštiti. I samo za kraj, da li vam iz ove krivične prijave, iz ovih navedenih stvari koje objekat nije imao, deluje logično da ministar za to nije znao ili da ministarstvo nije za to znalo da ovaj objekat nema sve ove i dozvole i prijeme koje treba da ima po zakonu? Je li logično to vama? Ja prosto ne mogu da verujem da on nije znao neke stvari. Sigurna sam da nije poznavao detalje projekta, da možda nije bio upućen, ali sigurna sam da je imao stručan tim oko sebe koji je pri svakoj naznaci bilo kog problema ili bilo kakvog nedostatka trebao da reaguje. Znači, to ne radi samo jedna osoba, to je uključeno više ljudi koji su po meni bili dužni da insistiraju na tome da se procedura sprovede do kraja i kako treba po zakonu i da se ni na koji način i ni zbog kakvog uticaja, pritiska, zbog vremena ili bilo čega dozvoli da se prekrši ta procedura koja je zakonom propisana i da se ugrozi ljudski životi. Sigurna sam da se to sve moglo sprečiti, nekako zaustaviti, ukazati na moguće probleme i moguće posledice i na taj način ih izbeći. Nažalost, kao da se ovde žmurilo, kao da se jako žurilo, stavljalo pod tepih, a nedopustivo je da mi inženjeri i dalje na takav način radimo i mislim da ovo treba da nam bude jedna velika opomena. Prosto ovako ne smemo više raditi i ne želimo pod ovakvim uslovima da radimo. Hvala vam puno, gospođo Ferik, na ovom uključenju za N1. Hvala vama, laku noć. A mi idemo na kratku pauzu. Izveštavamo o tome što se desilo tokom blokada ispred Beograda na vodi i pričamo o tome kako su radile Beogradska i Republička skupština danas.
Ponovo smo u Newsnightu. RTS će tražiti da se Predraga Zdejković razreši dužnosti člana Upravnog odbora RTS-a. Od njega, koji je na to mesto izabran na predlog REM-a, RTS ograđuje i osuđuje njegove komentare o slučaju 74-godišnjeg Ilije Kostića iz Novog Sada, koji tvrdi da je u policiji zadobio teške telesne povrede. Ovakvim i mnogim drugim neprimerenim istupanjem u javnosti, a Zdejković narušava ne samo ugled javnog medijskog servisa, već i države Srbije i njenih institucija, navodi se u saopštenju. Podsjetimo, Zdejković je utorak na svom X nalogu izneo niz neprimerenih komentara na račun penzionera Ilije Kostića, koji je priveden tokom protesta u Novom Sadu, jer je policajca poprskao biver sprejem i šalio se na račun povreda testisa koju je Kostić zadobio. A poslanici vladajuće većine u Skupštini Srbije izglasali su predlog budžeta za narednu godinu bez prisustva opozicije. Osim o predlogu budžeta, poslanici su izglasali više od 60 drugih tačaka dnevnog reda, između ostalog i o izmenama i dopunama Krivičnog zakonika, Zakona o igrama na sreću, Zakona o energetici i Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Sednica parlamenta počela je u ponedeljak, ali je prekinuta posle više incidenata i tuče između poslanika vlasti i opozicije. Opozicija je zahtevala da na dnevni red bude uvršten zahtev za izglasavanje nepoverenja vladi. Zbog nesreće na železničkoj stanici u Novom Sadu to se nije dogodilo. Moja odgovornost je da ova skupština radi. Ja bih volila pod mnogo drugačijim okolnostima i drugačijim uslovima, ali ako oni ne žele da radi kako god, moja odgovornost je da se budžet usvoji. Želela sam raspravu. Ne postoji niko ko je više dao opoziciji. Niko ko je više dao opoziciji. Sve što su tražili, sve su dobili. I jedan zahtev im je odbijen zato što su imali zloupotrebljene potpise. I to je dovoljno da napravite ovo u Skupštini. Po svaka vam čast. Neka narod vidi. Samo nemojte nas da optužujete da smo mi koji smo se trudili da sprečimo tuču, da sprečimo divljanje, da imamo sednicu, odredili pauzu, zvali na konsultacije, molili, ja si išla da uvedem red, molim vas, ajte nemojte da ponižavate naše ljude toliko i da tražite od njih da veruju vama, da ne veruju svojim očima i ušima. A odbornica Zeleno-levog fronta i narodna poslanica Natalija Stojmenović prosule danas u oči sednice Skupštine grada Beograda crvenu farbu na govornicu i sto predsedavajućeg. Ovaj akt je nastavak akcije Krvave su vam ruke, koja za cilj ima, kažu, pozivanje na odgovornost predstavnika režima SNS-a zbog korupcije koja ubija ljude. Profesora i aktivistu iz inicijative Most ostaje legitimisala je policija na trgu Nikole Pašića, a nakon konferencije za štampu članovi inicijative ostavili su šut sa gradilišta Millennium Teama na trotoaru ispred zgrade gde se održava sednica Gradske skupštine. Navode da je to ono čime vlast truje građane. A tokom blokade Beograda na vodi, koja je večeras počela u 17.30, došlo je do incidenata u kojem su, kako navode građani i aktivisti, nepoznati muškarci napali okupljene i pokušali da probiju blokadu okupljenih. Kako se vidi na snimku, grupa muškaraca uletela je među ljude koji su blokirali most i pokušala silom da probije blokade. Napadnuta je i novinarka N1, koji je nepoznati muškarac vukao za ruku, izbio je mikrofona, zatim je dobila i udarac u rame. Napadnut je i kamerman N1. Kasnije su našu ekipu i vređali. Novu raspravu da vidimo, čujemo što se... Pre materinu... Nemojte da odložite mikrofon, gospodine! Stani iz mene, stani iz mene. Zbog čega si mi povukao mikrofon, zbog čega? Zato što ste N1, ali ne mrsu da... Šta ako smo N1? Da mi povređuješ ovde, na radnom mestu? Ti si me povredio, povukao si me ruku! Razgovor nastavljamo sa gradskim odbornikom iz Narodnog pokreta Srbije, Milošem Pavlovićem i bivšim košarkašem Vladimirom Štimcem. Dobroveče, obojici, hvala vam puno što ste tu. Dakle, direktno dolazite sa ovih blokada. Gledali smo... Ja moram samo malo sisi ovako u sportskom nekom, da smo bili na... Bili smo tamo, pa... Da. Šta se dogodilo? Dakle, videli smo, eto da čujemo od vas. Dakle, šta se dogodilo? Kada su počeli ti incidenti i ko su bili ljudi koji su vas napali? Pa ja prvo želim da kažem da, znate kako, kad se polako gubi
ta neka realnost i gubi stisak vlasti, onda se primenjuju neke ovake stvari gde se šalju ljudi koji su maskirani, koji se kriju, koji pokušavaju da lome i tuku normalan narod i mislim da oni to sve rade jer jednog dana kad ove vlasti ne bude bilo, njima ne gine mesto iza rešetaka. Tako da je to moje neko mišljenje onako lično i mislim da će se, ta represija i dalje nastavljati jer je to jedini način, ta neka straha vlada je jedini način ove vlasti. Gospodine Pavlović. Pa, da vam kažem, ja isto, danas smo imali Skupštinu grada, ja sam pravo odatle otišao na blokadu na raskrsnici u Beogradu na vodi i zaista su scene bile mučne. Podsećaju, a ko se seća, ljudi stariji od mene, vjerojatno se sećaju i blokade na Brankovom mostu za vreme Miloševićeg režima kada su kriminalci tukli studente. Dakle, mi smo večeras imali situaciju poput one u Hercegovačku, u Sava Mali, kada je država prestala da postoji, isto je bilo i večeras. Građani su se tu okupili na poziv, na protest koji je bio uredno prijavljen. Došli su maskirani ljudi, došli su ljudi lepo obučeni, došli su ljudi sa kapuljačama koji su došli tu isključivo da guraju, udaraju i da biju građane koji su se... A kako ste krenulo? Ste vi videli? Da li je neko od vas? Jeste vi, gospodine Štimac, videli? Kako je krenulo? Ono što čujemo od naše reporterke i što smo mi videli je da je opet bilo pustite nas da prođemo, blokirate saobraćaj, žurimo i tako. Je li iz toga krenula ili su krenule... Ne, to ja... Pre nego što je počeo ovaj protest, pošto je bio zakazan na 5.30, ja sam namerno kružio okolo i video sam da su postavljeni ljudi koji su bili prošli put, koji su se gurali, bili su postavljeni na određene pozicije u kolima i čekali su da krene protest, da oni tamo ulaze, da sviraju. E, onda je došla, kako se zove, jedna grupica onako maskirana i onda smo videli tu i neke, kako bih ja nazvao, ljude koje rade po opštinama. Videli smo i tu kako su ih predvodili i ovim putem želim da kažem da se, a video sam da će ljudi iz Most ostaje, koliko sam vidio, da će Đorđe Mikinić podneti neke prijave, ali ja se stavljam miliciji na raspolaganje jer ja želim da, kako zove, pomognem u legitimisanju tih lica. Vi ste bili, rekli ste posle ovoga idem u policiju Savski venac, znam ko su ovi ljudi. Jeste li otišli, da li znate ko su? Ko su ti ljudi? Pa naravno znam, poruke stižu, slike tih ljudi i sve to, ali ja ću da, kako zove, odem u miliciju i da tamo razgovaram. Ja sam tražio i tamo za vreme protesta sam tražio u narednih 24 časa da se ti ljudi uhapse. Jer su oni došli tu da lome, da udaraju pristojne, normalne ljude, ali ja moram da vam kažem još jednu stvar. Ja kad sam pozvao tu ljude, ok, tu je bila, znate šta mi ne dopere mi do mozga da oni mogu tako nešto rade. Ja, znate kako imamo i tu ljude koji su poginuli, razumete, 15 ljudi je poginulo. I zbog toga se isto došlo da se oda neka počast, nešto. I naravno, Most je važan, sve stoji. Ali zamislite kad oni ne prezaju da rade sve ovo. Zamislite kakva je njihova, šta je u njihovim glavama. Šta se trenutno dešava? Evo da čujemo, gospodine Pavlović. Pa ne, želim da kažem da suština ovoga što se večeras desilo jeste da nije prvi put da je Aleksandar Vučić poslao batinaše na građane. Problem je u tome što je jedna policija stajala sa dva autobusa na 50 metara u ulici pored i nije htjela da reaguje. Dakle, građani su dozivali, pojedinci su se drali, odlazili tamo, policija nije htjela da reaguje. Dakle, mi imamo situaciju koju večeras vidimo, ako ne prvi put, ali u poslednje vreme dosta česta, a to je da policija direktno štiti batinaše i navijače koji dolaze da biju građane koji protestuju. To smo imali pre neki dan na blokadama vezano za protest zbog dešavanja u Novom Sadu, sada ovo vezano za Most. I želim samo jednu stvar da kažem, ja sam i u subotu bio kada su oni takođe, bilo je i nas manje i njih je bilo manje. Međutim, stalno se priča o tome kako je Aleksandar Vučić poslao predsednike opština i da oni na neki način njemu nešto vraćaju, nema ko da dođe, osipaju se i tako dalje. Mislim da to nije tačno. Oni dolaze tu isključivo da daju legitimitet kriminalcima koji izlaze iz njihovih kola. Dakle, kriminalci koji dolaze da biju građane izlaze iz kola predsednika opština. To može da se utvrdi sa kamerama, sa uličnih kamera, da se to utvrdi i njihov cilj je da pošalju poruku i Beograđanima i građanima Republike Srbije
da vama ovde nije mesto i svi mi ima da slušamo i da radimo šta kaže Aleksandar Vučić. E, to se neće desiti. Nije se desilo ni Miloševiću, neće se desiti ni njemu, a znamo kako je Slobodan Milošević završio. Dobro, gospodine Štimac, ili imate vi, nećete da otkrivate identitet, kažete, reći ćete policiji, ali da li bar možete da nam kažete profil tih ljudi? Su to ljudi iz kriminogenih sredina, jesu li to navijači, jesu li to, dakle... Ja sam tu video navijače jednog kluba, zbog čega neću to da kažem, zato što ne želim da uvredim ni jedne ni druge poštene navijače. I zbog toga samo nisam želeo da pribegnem to da kažem, ali jako mi je žao i mučno mi je da ljudi dođu, recimo primjera radi, evo i Miloš je bio tu video, oni dođu i pokušavaju da pričaju o nekim stvarima koje stvarno, recimo meni kače da sam uđilo s ovoj stranci, govore mi ti si natovac, ja, nikad u životu to nisam, pre svega imam svoj pokret, nisam ni u jednoj stranci i oni tako dolaze i kače ti neke druge stvari, što je okej. I ono najgore, ja svima to ponavljam i nije mi teško, preko sto puta sam igrao za reprezentaciju, osvojio sam evropsku medalju, svetsku, olimpijsku. Pomogu ovoj državi na 1000 načina. I zamislite, oni posle pomošanju nekog navijača, i tačno sam mi zabeležio i lice sve, zamislite, oni pljunu mene. A zašto oni stalno imaju potrebu da govore da neko voli manje Srbiju od njih i da je neko manje patriota nego što su oni? Evo, kažete, igrao sam za reprezentaciju i tako sam pokazao koliko volim državu iz koje sam. To je njihova, taj modus operandi ili mantra SNS-a, da su oni velike patriote. To su pre svega jedne lažne patriote. Samo ih zanima novac i kriminal. I vrlo jednostavna stvar. Dok god je na vlasti SNS, oni će da imaju tu neku slobodu. To onog dana kad ne bude SNS na vlasti, oni će svi pola njih završiti iza rešetaka i oni se zbog toga toliko bore i rade sve ovo. Pa Srbiju je ubio, razvoj Srbije i ubio patriotizam Vojislava Šešelja i Aleksandra Vučića. Mislim da ako podvučemo posle ove tri decenije granicu, ne postoji gori i veći štetočina u Srbiji od Vojislava Šešelja i njegovog političkog sina Aleksandra Vučića i mislim da polako to je sve vidljivije i vidljivije da način na koji oni razaraju Srbiju je dostupniji i vidljiviji sve većem i većem broju građana i mislim da se polako građani, pre svega građani koji su glasali za njih i koji su bili njihovi članovi, njihovi simpatizeri i pristalice, polako vide o kakvoj se vrsti štetočine i kakvoj se vrsti uništavanja Srbije finansijskog, teritorijalnog i svakog drugog dešava. Ja se nadam da to neće trajati još dugo i pre nama su, da kažemo, izazovna vremena, ali nećemo prestati da se borimo. Dakle, poslednjih nedelja, kada god uključite kanal, možete da svedočite nekoj tuči, da li je ona u Skupštini, da li je ona na ulici, da li je ona ispred tužilaštva. Dakle, situacije kojima svedočimo su sve dramatičnije i dramatičnije. S jedne strane čujemo vlast koja kaže dođite da razgovaramo, ali u realnosti taj poziv na razgovor kako vi doživljavate? Pa mislim da sa njima može da razgovara samo javno tužilaštvo koje mi nemamo. Dakle, prosto mislim da su periodi za razgovor prošli. Dakle, možemo da razgovaramo o primopredaji vlasti, možemo da razgovaramo, javni tužilac bi trebao da razgovara, sve ostalo ne vidim šta drugo može da se promeni. Oni su toliko zla naneli Srbiji i uveli državu u diktaturu, osiromašili, uništili, prosto ne vidim o čemu bi mi mogli da pričamo sa Aleksandrom Vučićem. O čemu, gospodine Štimac? Da li postoji mogućnost da se nekim mirnim, demokratskim, pristojnim razgovorima razreši ova uzavrela atmosfera u društvu? Samo tužilaštvo i hapšenje. Ja pitam zašto je Ivica Dačić, postavio već pitanje, zašto je Ivica Dačić nije krenuo odmah sa hapšenjem, a u tom periodu hapšenja da tužilaštvo radi svoj posao. Mi smo imali, videli smo tu odbornike i narodne poslanike, išli su tamo uz taj neki pritisak, se nešto dešavalo. Međutim, opet ponavljam, ja sam siguran ni da ovaj čovjek ovde, ni da određeni ljudi neće pustiti da uzalud ovo sve prođe. Ja ponavljam jednu stvar koja je onako
nisam još uvek, kako kažem, iskusan u politici da ja sad nešto mogu da pričam dublje i šire, ali 15 ljudi je poginulo, to je dovoljno. Kako danas onda iz te činjenice da smo ostali bez 15 građana, nemarom investitora, nemarom onih koje je trebalo da kontrolišu rad, komentarišete današnje ukidanje pritvora Goranu Vesiću, koji ostaje u bolnici, ali je... Ja nemam više informacija, ali ja sam govorio da će ovo da bude sve jedan performans manje više. Ja za široke narodne mase ja i dalje ostajem pri tome, ali kad već pričamo o tome, mi imamo tu određene velike objekte koje su od značaja i za građane i sve koje nemaju upotrebne dozvole. Ajde da postavimo ta pitanja sad. Ja želim još jedno pitanje da postavim što se tiče bezbednosti. Šta ćemo sa školama u Srbiji gde ne idu deca, gde se je nešto renoviralo, radilo? Ja se iskreno i plašim za Skupštinu ako se nešto renoviralo, možda nešto i tamo može da padne, ja ne znam šta se dešava. Ali zamislite vi sada da samo hodate ulicom i da nešto padne. U takvu situaciju nas je režim Aleksandra Vučića doveo. Kako vi komentarišete? Pa to je jedna najobičnija. To je jedna najobičnija farsa koja je trajala kratko i koja je imala za cilj da zamaže oči političkoj i opozicionoj javnosti. Dakle, prvo, neshvatljivo je da se određuje pritvor posle 20 dana od nesreće. Kao što je poznato, pritvor se određuje zbog opasnosti od bekstva, uticaja na svedoke i zbog nemogućnosti da se unište dokazi. Za tih 20 dana svako njih je mogao da pobegne, a nije. Mogli su da utiču na svedoke, mogli su da unište dokaze i onda vi njima određujete pritvor. Pritom je cela Srbija znala da će Goran Vesić i da je spreman scenario da će da legne u bolnicu. To je prva stvar. Druga stvar, ova odluka koja je danas doneta je takođe katastrofalna, imajući u vidu da je javni tužilac odlučio da ne postoje osnovi sumnje u situaciji, da osnovi sumnje za izvršenje krivičnog dela u situaciji kada se odlučuje o pritvoru. Dakle, sud, ne tužilac. Dakle, ja evo pozivam i tužioca i javnog tužioca u Novom Sadu i sud, viši sud u Novom Sadu, da nam kaže da li su ikada u poslednjih 5 godina doneli takvu odluku. Evo, ja ću da povučem svoju reč ukoliko se oni izjasne da su doneli takvu odluku. Dakle, oni faktički donose odluku o tome da li je on kriv ili nije, a ne o tome da li postoje okolnosti da se njemu odredi pritvor ili ne. Dakle, ta odluka je katastrofalna. Ona je samo dokaz, još jedan dokaz da je to hapšenje isključiva politički marketing i da to isto i dokaz i ova Tanasković što je određen kućni pritvor i mislim da još nekim licima je određen kućni pritvor. Tako da, samo najobičnija farsa. Ajmo još o ovome što se večeras dogodilo i što se događa na svim, kažem, javnim skupovima gde građani i aktivisti i političari žele da izraze neku vrstu bunta u odnosu na vlast. Dakle, čuli smo ministra policije u jednom trenutku koji je rekao da mu je pokojni Dragan Marković Palma nudio svoje boksere da oni reše situaciju i da se oni pošalju za Beograd kako bi rešili situaciju. Dakle, kako vam zvuči uopšte da čujete tako nešto od ministra policije? Pa ja ću vam samo reći jednu stvar, da batina ima uvek dva kraja. I mislim da su to opasne izjave, pogotovo na jedan narod koji je ovom katastrofom koja nas je zadesila povređen jako. I mislim da je to jedno nedolično ponašanje jednog čoveka koji je ministar unutrašnjih poslova. I mislim da uopšte ne bi trebao sebi da daje za pravo da tako nešto komentariše. Mislim da je skandalozno, da ne pričamo o drugim stvarima. Pa mislim da komentarišem izjavu čoveka koji građanima preti kriminalcima, čovek koji je snimljen i ucenjen video snimkom sa šefom organizovane kriminalne grupe za šverc narkotika. Dakle, ta poruka koju je on dao imala je isključivo zadatak da zaplaši sve ljude koji žele da izađu na bilo kakvu vrstu protesta i bunta i prosto... Problem je što to nije prvi put i problem je što to prolazi već dugi niz godina.
Tako da mislim da i mi iz opozicije, a u sadejstvu sa građanima, moramo da nađemo način i put kako da to promenimo i kako da iz toga izađemo, da prosto za ministra policije nemamo čoveka koji građanima preti paravojnim informacijama. A kako današnje slike iz Beogradske skupštine, opet su bilo je neko obezbeđenje, opet ste govorili u Gradskoj skupštini o ljudima koji su obučeni u crno, o ljudima koji sprečavaju neke odbornike da prisustuju u sednici. U skupštini imamo policajce koji čuvaju predsednicu skupštine Anu Brnović, u jednom trenutku čak i od medija prave kordon da ne može da se priđe. Dakle, kako onda u tim okolnostima uopšte opozicije i aktivisti mogu da ukažu na propuste u radu i države? Iskreno da vam kažem, ja sam se na to i navikao. Dakle, to od mene nije sprečilo da ja danas pričam o tome gdje je nestalo 25 miliona eura iz budžeta grada u 2023. i 2024. godini u poslovanju samo dva gradska javna preduzeća. I neće nas sprečavati ni mene, ni Narodni pokret Srbije da ukazujemo na te stvari u narednom periodu. Ono što prosto mi je bitno da na te stvari ukažemo jeste da pokažemo građanima koliko je teško raditi u tim uslovima. Dakle, vi imate situaciju da dolazite na sednicu Skupštine grada, da je tu neko obezbeđenje u državnoj ustanovi koje nema nikakve veze sa ni policijom, ni sa državnom institucijom, neko obezbeđenje koje je istetovirano po licu, po vratu. Ne znam od koga čuvaju, od koga se plaše. Mi ćemo reći to što imamo da kažemo. Rekli smo juče na konferenciji za medije, zbog toga se gradonačelnik Beograda danas nije pojavio, nije imao odgovor na pitanje gde nestaju pare iz budžeta grada Beograda. Dakle, Beograd su pretvorili u jednu kasabu, pretvorili su u jedan grad u kojem nema više kapitalnih investicija koje su u interesu Beograda i Beograđana. Dakle, mi imamo institucije sada, investicije, dakle, jedina investicija sada koja je za Beograd bitna, to je Expo. I to je njihova otpremnina naprednjaka za odlazak u penziju. Dakle, mi nemamo više metroje, prestao da se gradi vrtići, škole, domovi zdravlja, fabrika otpadnih voda, kanalizacija na levoj obali Dunava. Dakle, ništa se ne gradi, sve je Expo. Za kraj sutra blokada u institucije u Novom Sadu, odnosno tužilaštvo zbog slučaja pretučenog Ilije Kostića, penzionera. Jel mislite da takvi pritisci mogu da urade plodom, da tim blokadama i blokiranjem institucija može da se nekako država natera da radi svoj posao? Ja sam ubeđen da institucije ne postoje. Eto, to je moje neko mišljenje i to smo i videli ovih dana gde Ana Brnabić sama vodi skupštinu, donosi odluke, radi šta hoće. Znači, klasična diktatura. Imali smo danas, vratit ćemo se na to pitanje koje sam videli, ali imali smo danas, recimo, da ne zaboravimo ove snajpere na krovu, na Kupoli. Meni je to čisto zaplašivanje naroda, bez ikakvog objašnjenja. Čuli smo ministra policije da kaže da je to zbog posete. Pa meni to tako iskreno, da vam kažem, ne izgleda. Zato što i juče nisu bili. Da. Što i juče nisu bili. Ja prenosim, samo citiram saopštenje. Pa znam, ali meni je to malo, kako da vam kažem. I onda idu priče o pokojnom Zoranu Đinđiću. Znate kako, onda idu iz, kako da kažem, idu, probili su sva moguća dna koja postoje. Tako da, eto. Da, s obzirom na ovo današnje ponašanje policije, jer će na vaši poslanici u Skupštini Srbije da traže odbor za kontrolu službi bezbednosti da se ispita i ne samo to, nego i rada BIA i privođenja i ponašanja generalno svih službi bezbednosti u ovoj zemlji. Da li imate to u planu? Ja iskreno kažem, nisam poslanik, ali siguran sam da ću učiniti sve što mogu da se vodi rasprava o stvarima koje se trenutno dešavaju, uključujući i taj odbor. Ono što sam informisan jeste da je podneta krivična prijava protiv Ane Brnović, predsednika Skupštine, koja je vodila jednu Skupštinu koju je otvorila i zatvorila kad je ona htela, kao da je to njena privatna imovina, što je zaista bilo skandalozno. Znam da će se pokrenuti odgovarajući sudski postupci i pred Ustavnim i pred Upravnim sudom da se ponište odluke koje su donete u usvajanju zakona na Skupštini koja je ličila na jednu kozačku Skupštinu koja je predstavljala sramotu
za Republiku Srbiju i ono što je najvažnije jeste da nismo imali priliku da vidimo i da 6 dana slušamo ko je odgovoran za tragediju u Novom Sadu, nego smo dobili to da je sednica završena na način na koji je završena. To me odlučila Ana Brnabić i verujem da će doći bolje vremena kada će se ispitati i njena odgovornost za to ponašanje. Hvala vam puno, obojici, što ste bili gosti N1 i News Nighta. A mi idemo na kratku pauzu. Nakon toga, kako se gleda na nezvaničnu najavu Srpske liste da će izaći na kosovske parlamentarne izbore u februaru? Izgleda da jedinu odgovornost osjećaju prema Beogradu, a ne prema onima koji za njih i glasaju. Srpska lista se sprema na izlazak na kosovske izbore 9. februara. Od 120 poslaničkih mesta, 10 je rezervisano za Srbe. Nekoliko srpskih partija je najavilo da će ući u izbornu trku i učestvovaće, čini se, i Srpska lista, koja je pre 2 godine Skupštinu napustila, a zatim se u nju vrlo brzo vratila, iako nisu ispunjeni uslovi koji su za povratak ispostavljeni vlastima u Prištini. Napustili su Srbi sa severa Kosova kosovske institucije 5. novembra 2022. godine. Uslovi za povratak su bili da Priština poštuje postignute dogovore, povuče jednostrane odluke o tablicama, formira zajednicu srpskih opština. Bez jednog ispunjenog uslova, novi poslanici Srpske liste su se 12 dana kasnije pojavili u Skupštini u Prištini da polože zakletvu Republici Kosovo i zadrže mandate. Njihov glas se poslednje 2 godine u Skupštini nije čuo, a na 6 meseci su se pojavljivali da zadrže mandate. Novo rukovodstvo ove stranke je imenovano nakon oružanog sukoba u Banjskoj, u kojem je učestvovao tadašnji potpredsednik Milan Radojičić. Sadašnji predsednik Srpske liste poručio je: očekujemo 9. februara da izađemo na izbore i da u parlamentu Srpska lista dobije svih 10 mandata. Za novinarku Ana Mariju Ivković ova izjava nije iznenađenje. Ono što svakako jeste iznenađenje, način na koji je to urađeno, ali sa druge strane čini se da oni prate svoju staru matricu, dakle slanja poruka javnosti isključivo prema Beogradu, a ne prema lokalnom stanovništvu, što sa druge strane zapravo govori o tome da je nastavljen isti narativ koji su imali i pre smene čelnih ljudi, a to je da zaista izgleda da jedinu odgovornost osjećaju prema Beogradu, a ne prema onima koji za njih i glasaju. Nekoliko dana kasnije Elek poručuje da odluka o učešću na izborima još uvijek nije zvanično doneta. Učinili smo sve radnje koje se od nas zahtevaju što se tiče Centralne izborne komisije. U tom smislu je taj moj odgovor bio. U finalnim pripremama za predaju liste kandidata je i stranka Srpska demokratija. Našu listu će krasti to što neće biti ni jedan kandidat koji je bio u prošlosti u vrhu Srpske liste, koji je bio na bilo kojoj javnoj funkciji, već će biti nova lica koja su se borila kao u okviru Srpske demokratije za kolektivna prava Srba, dok se Srpska lista krila u mišijim rupama. Ocenjuje da očekivanja Srpske liste da uzme svih 10 mandata rezervisanih za Srbe nisu realna. Jer nas pred sebe imaju i nas. Srpski narodni pokret će također izaći na izbore uz očekivanje, kako navode, da se promeni stanje u kojem imamo 10 poslanika, a kao da ih nemamo jer nema onih koji se bore za prava Srba. Zapravo postoji 10 lica koji se pojavljaju jednom u 6 meseci. U Skupštini možete da ih vidite kako bi sačuvali mandate i možete da ih sretnete pored bankomata kada podižu plate, a svih ovih meseci i proteklih nekoliko godina zaista teškog stanja niste mogli da ih vidite na mestima gde su bili potrebni da budu prisutni. Takvi predstavnici prave veću štetu nego bilo kakvu korist za naš narod i zbog toga je jako važno da se struktura srpskih predstavnika i poslanika u toj Skupštini promeni. Promena je vidljiva na društvenim mrežama na kojima se ovih dana Srpska lista hvali nizom aktivnosti, među kojima je i prijem građana u prostorije stranke. Od vlasti iz Beograda za sada nema stava o učešću Srba na kosovskim izborima. Sanja Sovrlić, N1 Beograd.
Razgovor nastavljam sa Miodragom Marinkovićem iz nevladine organizacije KASA. Hvala puno i dobroveče. Hvala na razgovor za N1. Dobroveče. Dakle, otkud sada izlazak na izbore? Toliko gromoglasno su izašli iz institucija, ono što su tražili nije ispunjeno, ali ipak će sva je prilika izaći na izbore u februaru. Da, mislim da će izaći. Mislim da čak i ovo kolebanje, ovo održavanje neizvestnosti u kući sa Srpske liste na izborima u februaru, to je samo jedan vid političke kalkulacije. Time se kontroliše neka eventualna šteta koja bi nastala u srpskoj javnosti u Srbiji, gde je jedan deo pronacionalnih partija kritikuje svaki vid učešća Srba u političkom životu. Dakle, Srpska lista će izaći na parlamentarni izbor. Oni su to već najavili, postavili su svoje ciljeve, aktivno učestvuju u radu centralne komisije, izborne komisije itd. A ono što bi želeo, ono što ste vi pitali na što treba obratiti pažnju, jeste da Srpska lista ostala u parlamentu i pored, i u onoj situaciji kad su oni napustili lokalnu administraciju na severu Kosova, policiju i sudstvo. I rekao bih da to jeste jedan kalkulanski potez, ali ima svoju političku logiku i ima neku vrstu odgovornosti. Ne samo zato što je politika bojkota koju su oni sproveli na severu Kosova, koja se, ona se pokazala kao fijasko, koji je čak i egzistencijalno ugrozio opstanak srpske zajednice na Kosovu, već zato što je učešće Srba u parlamentu jedini način da srpska zajednica zadrži neku vrstu kontrole nad parlamentarnim mehanizmima koji sprečavaju ustavne promene ili promene jednog seta od nekih desetak zakona koji su od izuzetnog značaja po srpsku zajednicu. Tako da oni faktično nisu izlazili iz parlamenta, a stoji da je njihov učešće u parlamentu samo neka vrsta maske, da nemaju aktivne politike, da nemaju aktivne inicijative unutar parlamenta. A recite mi, ovo ćutanje Beograda i za sada barem zvanično nedavanje nikakvih zvaničnih instrukcija šta bi trebalo da rade, a sa druge strane imamo već učestvovanje u, rekli ste, u Centralnoj izbornoj komisiji svih ovih tih izbornih aktivnosti, predizbornih aktivnosti. Mislite li da Beograd je već njima dao neki mig, slobodno možete na izbore? Da, mislim da jeste. Mislim da smo to videli u neku vrstu nekog pokajanja za politiku bojkota. Smo videli u nedavnom obraćanju predsjednika Aleksandra Vučića koji je ohrabrio kosovske Srbe da se vrate u institucije. Ono što sada se dešava jeste da Beograd uporno pokušava da temu Kosova, koja je doživjela fijasko, skloni iz dnevne retorike u Beogradu i da ovo učešće Srba u izbornom procesu na Kosovu prođe mimo radara nekih kritičara u Beogradu i u Srbiji. I siguran sam da postoji, da Srpska lista, da oni, mada postoje neke kalkulacije da je Srpska lista izašla iz institucije samovoljno, siguran sam da ta politička partija kao marionetska partija Beograda nije donela ni jednu svoju političku odluku za ni 12 godina bez aktivnog učešća i odobrenja iz Beograda. Recite mi, kakva je trenutna situacija na Kosovu? Svakodnevno se kosovska vlast izvodi neke akcije, privođenja zbog natpisa Kosovo je Srbija. Dakle, kako je li to u svrhu upravo ove kampanje predizborne o kojoj pričamo i da li mislite da će biti dramatičnije kako se izbori približavaju? Da. Pa tu imamo dve stvari. Prvo, u vreme Kurtijeve vladavine na Kosovu je došlo do neke radikalizacije narativa o sukobima iz 99. godine, o etničkim odnosima i generalno došlo je do narušavanja etničkih odnosa. On je u potpunosti institucionalizovao albansku etničku ideju. Znači, on donosi zakone, strategije i vode politike koje promovišu isključivo nacionalne ideje, bez obzira što je kosovsko društvo u stvari građansko društvo po ustavu. On je tim politikama kriminalizuje svaku kritiku nekadašnje OVK, ali kriminalizuje svaki pomen srpskih nacionalnih interesa i ideja oko Kosova. Dakle, on je napravio jedan aparat sile koji deluje po etničkim principima, ne po građanskim principima. Taj aparat sile je tu da sprovodi politiku Albina Kurtija o etničkoj ideji Kosova kao albansko društvo albanske države. I sve to implementira pozivajući se na zakone, čime se na neki način štiti od međunarodne zajednice koja sada ne može da pobije zakone, nazovimo države, koje su sami stvorili. Međutim, problem je u tome što se ti zakoni primenjuju sistemski
arbitrarno i tumače jako selektivno. Otuda i tumačenje da je nošenje majice, na primjer, ili natpisa na, na tablicama Kosovo je Srbija, da je to u stvari govor mržnje. A onda u situaciji vidimo kada policajac Albanac, na primjer, tuče vezanog Srbina u policijskoj stanici, to se delo kvalifikuje kao nanošenje lakših povreda. Dakle, mi imamo u principu ono što se dešava zloupotreba prava od strane Prištine. Znači, dakle, zaista jedna teška situacija za kosovske Srbe koji istočeni smo sa egzistencijalnom pretnjom iz Prištine i, s druge strane, neodgovornom politikom iz Beograda koja je u principu personalizovana politika za cilje jednog čoveka interesne grupe koja je okupljena oko te zajednice. Da, a drugi deo pitanja koje ste rekli, izvinite, mogu... Da, slobodno. A drugi deo pitanja je ono što ste rekli, šta će se dogoditi u predizbornom procesu. Da, toga se pribojavamo svi. Da će partija Najbolja Arbina Kurti u predizbornom periodu sproveti još neke dodatne akcije na severu kako bi dobila na popularnosti. Oni su pre tri meseca u trenutku intenzivnih aktivnosti na severu, prema nekim istraživanjima imali 50% podrške u albanskoj javnosti. Međutim, već mesec dana posle toga taj procent je drastično pao i sada je negde oko 35%. A zašto je to? Zato što je međuvremeno došlo do neke vrste relativnog smirivanja situacije na severu u zadnjih nekoliko nedelja, barem u smislu nekih novih radikalnih poteza Prištine, i onda je u fokus javnosti, u nedostatku tog etničkog transa u koje Albanci upadaju sa uspesima na severu, ponovo usmeren na ona pitanja koje je Kurti obećavao kada je dolazio na vlast, znači ekonomiju, korupciju, suzbijanje korupcije, socijalne politike i tako dalje, a u tim oblastima Kurti nema nikakve rezultate. Zato on i njegov stranački kolega u stvari govore i o nekim procenama i o nekim potezima na severu. Na primjer, postoji priča da iz ministarstva lokalne samouprave u Prištini postoji strategija da se otvaranje mosta na severu u Kosovskoj Mitrovici, da će se time obezbediti 50% i apsolutna većina. I dakle, u tom smislu možemo očekivati neke dalje akcije usmerene protiv srpske zajednice na severu i relativne krize, jer Albin Kurti nema šta drugo da ponude svom elektoratu. Da. Hvala vam puno na ovom razgovoru za N1. Hvala vama, prijatno. Svet jedan sukob na Bliskom istoku sinoć je zaustavljen. Na neko vreme libanski Hezbolah i Izrael postigli su dogovor o prekidu vatre. SAD i Francuska očekuju da bi ovaj dogovor mogao da otvori vrata primirju i u Gazi. 14 meseci prekograničnog sukoba, 2 meseca kopnene ofanzive izraelske vojske, svakodnevno bombardovanje. Sve to je stalo jutros u 4 sata po lokalnom vremenu. Primirje bi trebalo da traje 60 dana, a postignuto je uz posredovanje SAD-a i Francuske. A šta se sada dešava? Izraelska vojska kao i Hezbolah imaju 60 dana da povuku svoje snage. Hezbolah severno, Izrael južno. Na prostor ispod reke Litani biće raspoređeno dodatnih 5000 libanskih snaga i one bi uz pomoć snaga Ujedinjenih nacija UNIFIL-a trebalo da kontrolišu na tom prostoru da nema nikakvih vojnih aktivnosti, da Hezbolah ne uđe u ovaj prostor. Dakle, 30 km tampon zone od granice sa Izraelom. Izrael zadržava pravo da odgovori ukoliko druga strana prekrši primirje. Sukob je ostavio velike posljedice po Liban, koji je već bio u ekonomskim i socijalnim problemima. U izraelskim napadima ubijeno je više od 3700 ljudi, raseljeno je 1,2 miliona ljudi, a Izrael tvrdi da je ubio više od 2000 članova Hezbolaha. Sa druge strane, udarima Hezbolaha na Izrael ubijeno je 75 ljudi, oko polovina su vojnici. 50.000 ljudi je raseljeno sa severa Izraela, a oko 50 izraelskih vojnika je ubijeno u Libanu tokom sukoba. Kakve su reakcije? Emmanuel Macron, jedan od posrednika, kaže da je primirje važno za obe zemlje i napominje da tek mora da dođe do primirja u Gazi i tu ističe ono što Izrael ne prihvata – sporazuma dve države. Ovo primirje mora da se poštuje kako bi se vratila bezbednost libanskog naroda, kako bi se vratila bezbednost izraelskog naroda, dozvolio povratak raseljenih u ove dve zemlje i samim tim kako bi se povratio suverenitet Libana. Ipak ne treba da zaboravimo da rat u Gazi još traje. Primirje u Libanu treba da otvori put primirju u Gazi.
Na ulicama Južnog Bejruta, gde je sedište Hezbolaha, slavlje uz žute zastave ove organizacije. Stotine građana već su krenule da se vraćaju ka jugu zemlje, iako je preporuka da to još ne rade. U Izraelu su pak ljuti na Netanjahua i sumnjaju da će se primirje održati. Nadali smo se da ćemo otići do Meis al-Džabala, ali nismo uspjeli. Vojska ih je zaustavila, hoće da proveri da nema neeksplodiranih bombi. Također, Izraelci se još nisu povukli odatle. Čekat ćemo dok nam vojska ne kaže šta dalje. Šta da kažem, ovo je loše. Ništa nisu uradili, gubili smo vojnike, ni za šta. Netanjahu treba da se spakuje i ode, iako sam ga podržavala. Zaista je pitanje koliko će primirje da se održi, posebno ako znamo da se rezolucija 1701 o prekidu neprijateljstava između Izraela i Hezbolaha iz 2006. kršila gotovo stalno, za šta su strane optuživale jedna drugu. Sada su sve oči uperene ka Gazi, ali će tamo biti teže doći do primirja, iako Hamas tvrdi da je spreman za to. A šta primirje znači za Bliski istok? Pitam predavača međunarodnih odnosa Mirka Dautovića. Dobroveče, ponovo hvala što ste... Dobroveče, hvala vam na pozivu. Da. Dakle, čuli smo od američkog predsjednika. On se nada trajnom prekidu neprijateljstva. Da li je to uopšte realno u praksi? Pa znate kako, dakle, predsjednik Biden, ne znam, mislim, je ostalo 50 dana još na vlasti, tako da njegove želje su, tako reći, nebitne postale. Ja ne verujem da će, dakle, trajni prekid da je uopšte ostvariv. Ne vidim zašto bi Izrael stao sa ratom u Gazi. Naprosto, dakle, bio je ovaj mogućnost da se u paketu odrade, dakle, i primire u Libanu i primire u pojasu Gaze. Ta mogućnost je ovim, dakle, prekinuta. Što se tiče, dakle, primire u Gazi, ono također traje samo 60 dana, što će reći da ističe otprilike tačno negde kada će se Donald Trump useliti u Belu kuću. Tada će se potpuno promeniti geopolitička kalkulacija i moći ćemo možda da vidimo obnavljanje neprijateljstava. Ajmo sada da se prisjetimo, dakle, šta smo sve vidjeli za sve ovo vreme izraelskog raketiranja Libana, dakle, i šta je Izrael time na kraju u ovoj tački u kojoj smo danas uopšte dobio? Pa šta je dobio, dakle, setite se, dakle, napadima pagera koji su, dakle, fascinirali ceo svet. Setite se ubistava čitave komande Hezbolaha. Dakle, počeš od generalnog sekretara Hasana Nasrale, pa onda, dakle, prva tri sloja komande. Setite se onih prizora zgrada u Bejrutu, veštačka spretnica kao ovde kod nas na Novom Beogradu, kako samo kolabiraju kao kula od karata zbog udara jednog projektila izraelske vojske. Setite se onog kompleksa zgrada od 8 veštačkih spretnica kako zajedno kolabiraju usred noći u plamenu, usred bacanja bombe koja ima 2000 kilograma razornu snagu, dakle, od 250 kilograma eksploziva ima u sebi. Tako da, to su ogromna razaranja koja smo videli u Bejrutu, dakle, u gradu koji je, u kojem sam ja živeo, znate, koji je, mislim, sad ne želim da pravim to kao ono, evropski gradovi zaslužuju da ne budu bombardovani, ne evropski gradovi ne zaslužuju, a znate, Bejrut je toliko prelep grad sa toliko divnim ljudima. Znate, ja znam kroz što su oni prošli, kroz kakav teror su prošli. Znate, vidio sam i snimke svojih prijatelja koji dalje žive tamo. Znate, šta je Izrael zapravo uradio? Da su kopneno osvojili nešto? Ne. Dakle, imamo u ovom tački primjera, imamo da će se Izrael povući sa juga Libana. Ali njihovo napredovanje je bilo minimalno. Oni nisu izgleda prodrli dublje od 5 kilometara, ne, dakle, kolektivno od granice, nego su samo uspjeli na nekim mestima da dođu do 5 kilometara od granice, odnosno linije razgraničenja sa Libanom. Tako da, Hezbolah je jako bio prilično ošamućen svim tim udarima, na kraju uspeo da lansira stotine projektila na Tel Aviv. To se, dakle, desilo u ovog ponedeljka, dakle, neposredno kad smo, dakle, znali da će biti primire. Izrael je bombardovao opet teškim oružjem Bejrut. Zauzrat, Hezbolah je lansirao stotine svojih projektila na Tel Aviv. Sad, većina njih je oborena, neki su pali, dakle, nije bilo žrtava od tih projektila, ali, dakle, očigledno da Hezbolahova mogućnost da i dalje lansira te projektile nije oslabljena. Očigledno da oni kao vojna sila, kao zaista vojska na kopnu, također nisu oslabljeni, budući da Izrael nije prodro duboko u Liban. Dakle, oni su i dalje na jugu Libana, povući će se sada odatle, zahvaljujući primirju, ali, dakle, šta je tačno Izrael ovim postigao? Uspio je da se revanšira, ja bih rekao, za rat 2006. kada je također bila jedna, dakle, pat pozicija, znate. Ali to je bio takav pat da je Hezbolah mogao da tvrdi da je pobedio. Jer nikad ranije nije dobio ni pat
sa Izraelom, arapskih zemalja. A ovog puta ja bih rekao da je Izrael uspeo da dobije taj pat. Dakle, opet, ništa se zapravo neće desiti, ali bih rekao da je Hezbollah ovim više oštećen nego što je planirao da će biti kada je ušao u ovaj konflikt, kada je rešio da podrži Hamas u oktobru 2023. I čujemo Izraelce koji nisu zadovoljni ovim. Dakle, da li Netanjahu ima i domaći problem? I te kako, znate, on dolazi sa desnijih pozicija nego što je on. Dakle, izraelsko javno mnjenje je prilično radikalizovano i ostrašćeno. I oni su smatrali, sad to ima veze sa tim kakve one medije gledaju da reše da gledaju. Znači, slična situacija kao i u našoj zemlji. Znate, vi možete da gledate N1 negde ili neki drugi kanal. Znači, sve i da nemate pristup u svom mestu. Da li ćete izabrati da ga gledate? Isto tako, dakle, Izraelci sami ne gledaju i ne tiče ih se patnje ljudi u Gazi, u Libanu, ne tiče ih se to što zapravo njihova vojska ne uspeva. U njihovim, dakle, medijima, u njihovim glavama, Hezbollah je na kolenima i treba ga obezglaviti. I oni zapravo, ova gospođa koja ste čuli da protestuje, što je podržavala Netanjahua, pretpostavljam da ona pripada, dakle, upravo toj grupi ljudi, većini Izraelaca, koja je smatrala da Hezbollah samo što nije uništen, da smo ostvarili tolike uspehe i sa tim pejdžerima i sa ubistvom Hasana Nasrale, da ne sme se stati sada, nego se mora ići skroz, do kraja, do potpunog uništenja Hezbollaha fizičkog, što je naravno, znate, nemoguće. Ali kad ste toliko skrenuli svoje javno mnjenje propagandom u desno, vi više nemate kontrolu. I opozicija izraelska, dakle, koja je navodno na mekšim tačkama nego sam Netanjahu, zapravo je sad osudila sklapanje ovog primjera i tražili bi, odnosno oni kažu da bi oni nastavili s ovim ratom. Što je nešto što su i Netanjahuvi ekstremno desničarski, možemo reći, dakle, ono, suprematistički, fašistički i tako dalje, sve te prideve da upotrebimo. Njegovi koalicioni partneri su također bili protiv ovog primirja. I šta sa Gazom kada istekne sada to primirje i kada ponovo dobije Netanjahu odrešene ruke da može da gađa bilo koje ciljeve i kada može da stopira humanitarnu pomoć, sve ono o čemu smo sada svedočili. Da. Šta dalje? Pa Gaza uopšte nije uključena u ovo primjere, tako da neće se rat nastaviti. Reći onda je, dakle, ministar financija upravo te jedan od tih ekstremističkih ljudi u Netanjahovoj vladi, Bezalel Smotrić, rekao da na jednoj konferenciji, to je stvar bila kao, pa da, kao konferencija, dakle, rekao je da se populacija Gaze može smanjiti za pola u narednim godinama. Ali to je bilo rečeno u smislu da se uraditi to, da se uraditi kakvim metodama. Dakle, istrebljenje i progon. To su vam dve mogućnosti koje imate. Ja sam siguran da će Izrael nastaviti da implementira te mogućnosti. Dakle, to će, dakle, biti smanjivanje palestinske populacije što bombama, što, znate, ovako, mecima, visokotehnološkim alatkama. Znate, morate shvatiti da je Palestina laboratorija za visokotehnološko oružje. Dakle, tamo se primenjuju tehnologije sada u eksperimentalnoj fazi, koje će fantastična izraelska vojna industrija prodavati u buduće. Kako je to moguće da ceo svet gleda i da tome svedočimo? Dakle, ne samo da se to tamo negde dešava, nego mi svedočimo tim slikama, evo upravo ih i gledamo, i da ceo svet zna da je to jedna laboratorija gde se izučavaju, odnosno eksperimentiše sa ljudima da bi neko prodavao oružje. Pa, i da ne bi živeo tu. Da, da. Pa znate kako, dakle, prvo, ja, znate, nisam bio toliko svestan, znate, stalno tada, dakle, pitanje rasizma u politici, u međunarodnim odnosima. Kao neko ko, znate, nema to uopšte u vidu, ali, znate, naprosto mi moramo prihvatiti, dakle, to činjenica. Dakle, za zapadne sile, što ste tamnije boje kože, to ste manje vredni. Isto tako, čini se da su to većinom muslimani. Mi, dakle, živimo trenutno u izuzetno islamofobnoj, dakle, zapadu, znate. Ja sam, znate, lično prisustvovao u situacijama gde su mi na zapadu čestitali na Srebrenici. Čestitali su mi na Srebrenici. Ko? Neki zvaničnici državni? Ne zvaničnici. Možda su ti ljudi postali nešto u administracijama. Ali da li su kreatori javnog mnjenja u svojim zemljama? Da, apsolutno, apsolutno. Znate, to je jedna ogromna islamofobija. Ja sam studirao u Velikoj Britaniji, dakle, meni se to desilo na Cambridgeu gde sam studirao. Znate, mi ne možemo da pojmemo koliko je mržnja usmerena prema ljudima te vere. I da se zapravo sa odobravanjem gleda na ovakve stvari.
I to je nešto što mene užasava, znate, što recimo, sad ulazim u političke stavove svoje, ali znate, kada gledamo uspon ovih desničarskih vlada u Nizozemskoj, u Mađarskoj, čitava ta atmosfera anti-islamizma koja je, dakle, u Češkoj, Poljskoj, znate, Slovačkoj, sve te zemlje, u Nemačkoj takođe, znate, to ovaj, ne sluti uopšte na dobre stvari. I onda na drugoj strani podstiče taj bunt, kreira generacije koje će još i dramatičnije da odgovore na taj rasizam i na tu mržnju. Prosto to će biti njihov odgovor. Akcije i reakcije. Znate, sad stavite se u kožu nekog Arapina dečaka, recimo 18 godina u predgrađima Pariza, koji nema budućnost. Znate, vi kada čitate izveštaje i intervju sa tim mladićima, koji su ponekad izbiju te one nerede, znate, nije da oni su islamisti, nego naprosto njima je uskraćena svaka mogućnost života, baš kao što je ljudima u Gazi uskraćena mogućnost života. Gaza vam je ogroman koncentracioni logor. Vi nikada ne izlazite iz Gaze. Naprosto vi čitav život provesti u Gazi. Kakvu vi tačno budućnost imate? A znate da Izraelci oduzimaju komad po komad. Dakle, pričamo o situaciji pre oktobra 2023. Vi imate te jevrejske naseljenike koji dolaze iz New Jersey-a, Oklahoma, Francuske, Britanije. Tvrde da kad se vraćaju na zemlju svojih predaka, stavljam znake navoda, i oduzimaju zemlju koja je pripadala vekovima, odnosno na kojoj su vekovima živeli Palestinci. I onda ti ljudi samo budu izbačeni. I šta kad Donald Trump dođe na... dakle, Biden je možda i u javnim nastupima imao ponekad zadrške u odnosu na ono što radi Izrael. Da li će, barem zvanično, da li će Trump, da li ćemo to od Trumpa čuti ili će Izrael imati još odrešenije ruke, ako je iole moguće više da ima odrešene? Imate dve faktora ovde. Jedan je sam Trump koji je izuzetno nepredvidiv. Izuzetno nepredvidiv. I znači, on će biti fascinan. Ovo je dakle nova era, što se mene tiče, dakle, njegov povratak je zaista nova era uopšte politike, koja će sad potpuno preći u taj, domen spektakla. Dakle, isključivo, dakle, spektakl kao da posmatamo reality televiziju. Dakle, on je jedan faktor. On je izuzetno nepredvidiv. I Izraelci znaju da on je vrlo nepredvidiv. Budu li oni nešto uradili što bi moglo da povredi njegovu sujetu, ja ne sumnjam da bi Trump zapravo zauzeo čvršći stav. U odnosu na Bajdena. Ali ne zbog Izraela, Palestine. Nego zbog svoje sujete. Zbog svoje sujete i zbog svoje, dakle, uopšte, zbog imidža. Onda igramo na tu kartu da može da se desi, da svet predahne i da bude manje ratova. Hvala vam puno, gospodine Dautoviću, na ovom gostovanju za N1 i Newsnight. Za kraj ostavljamo priču Milana Stojanovića iz Niša. Kada se borite sa teškom bolešću, posebno nekom potencijalno neizlečivom, mnogo je važno da uz lečenje sačuvate duh, odnosno psihu, optimizam, dobro raspoloženje, koliko god je to moguće. Tu je sada jedna preduzetnica iz Niša napravila ozbiljan podvig. Ona je usrećila zajedno sa još 10 koleginica iz više salona lepote u Srbiji, desetine žena koje se nalaze u sred svojih životnih borbi i jasno poručila, niste same. Niš je doživeo jednu zaista posebnu akciju. Kažu mi čak da je prvi put takva akcija organizovana u Srbiji, a direktno utiče na samopouzdanje onih žena koje se bore sa rakom. Podstakao je tu akciju, inicirao zapravo jedan kozmetički salon koji se zove Miracle iz Niša. Ja ću u nastavku razgovarati sa predstavnikom tog salona. Za početak, to je Aleksandra Janković. Dobar dan, dobrodošli. Kažite mi kako ste došli na ovu ideju. Rekli su mi da je bio ozbiljan odziv i da i dan danas vi zapravo sa tim ženama jeste u kontaktu. Moja ideja je bila da kroz tretmane trajne šminke ženama vratimo samopouzdanje, što je jako bitno za mentalno zdravlje i njihovo izlečenje. Takve žene su moji klijenti. Ja kad vidim koliko njima to znači i koliko su one srećne, koliko lepota i u bolesti njima mnogo dovodi do samopouzdanja, onda sam poželela da napravimo nešto više od toga, da to bude i druženje, jer druženje je isto lek. Jeste napravili nešto više, svakako to je za njih sve bilo besplatno. Kako se došlo do sredstava, Sanja, iz udruženja Budite uz nas, recite nam vi?
Što se tiče udruženja, mi smo došli, sve je bilo organizovano. Svaki detalj. Vi sami znate da sam proces lečenja i izlečenja je jako težak i to nije trenutna bolest. Vi se lično borite Tako je. Sa čim? Karcinom dojke i udruženje je i osnovano u Nišu pre dve godine, tačnije 22. će biti dve godine kako postojimo. Ono što ste mi rekli kad smo se malo čas sreli, upravo koliko je značajna ova akcija i koliko je važna za sve žene iz udruženja koje su bile. Koliko ih je bilo, samo mi recite? Bilo je 20-ak njih. Rekli ste mi, evo pogledajte mene, jer vam ja izgledam kao bolesno, da se borim sa rakom, ja sam rekao zaista ne. Većina... Da li to pomaže iznutra? Jako je bitna dobra energija, ali bitan je fizički izgled. Ja se non stop susrećem sa tim koji većina naših žena koje se trude da izgledaju lepo. Ne trebamo sažaljevati, znači evo ona je deo te priče koja je žela da usreći žene. Prosto prilikom hemoterapije opadnu sve dlačice i jako je bitno da oni dalje i sve želimo da budemo lepo, a kad si lepša ti se i bolje osjećaš. Mi imamo sada, pošto je to veliko interesovanje se javilo posle toga, da nas osam koje smo radile tog dana, da to sad organizujemo i u njihovim gradovima pod istim tim sloganom. Znači nije kraj? Ne, niste same i mislim da smo uspeli u tome da podignemo nivo svesti kod ljudi. Mnogo vam hvala, Sanja, hvala i vama što ste podelili sve ovo sa nama i pratit ćemo i dalje akcije te u drugim gradovima, jel se zna kada će početi, jel se već prikupljaju sredstva ili će se to tek dogovarati? Pa to nekako sve ide usput. I važno je da ide. Hvala puno, a o vašem udruženju ćemo svakako imati prilike da još pričamo. Udruženje Budite uz nas iz Niša i kozmetički salon Miracle. Organizovali su sve ovo što ste čuli. Kao što vidite, to nije mnogo potrebno zapravo da nekom ulepšate period i pomognete. Zapravo solidarnost je tu bitna dok se bori sa nečim što je lično jako tragično. Milan Stojanović, N1 Niš. Gledali ste News Night, sve najvažnije informacije potražite na našem sajtu n1info.rs. Ostanite uz N1, za neko vreme počinje i dnevnik. Prijatna noć.